Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o slučaju koji je dobro protresao čitav region u protekloj nedelji, a to je smrt mlade youtuberke Kristine Đukić. Ispratili ste verovatno o čemu je reč. O tome kako da izbjegnemo sajber nasilje i da li možemo uopšte da se zaštitimo danas od te vrste pošasti, razgovara večeras s svojom gošćem Jelenom Radović, sociologom i marketing stručnjakom. Jelena, dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, hvala i bolje vas našli. Hvala na pozivu. Evo, ja bih odmah da prokomentarišemo ovaj slučaj. Kao što sam i rekla u najavi, vi ste poznavali žrtvu. Neki njeni prijatelji kažu da je ona u nekim svojim klipovima tih posljednjih dana, posebno na storijima koji su bili zaštićeni da vide samo njeni prijatelji, dakle, slala neke poruke koje su mogle da ukažu na tragediju koja će kasnije uslediti. E sad, da li je moglo uopšte, da li neko mogu da reaguje? Da li je dotle došlo u tom trenutku kada se gledaju prosto ti klipovi ili nikome nije palo na pamet u tom trenutku da će tako se završiti? E sad, postavlja se pitanje, pošto je pojavio se, jel te, obdukcijski nalaz u kome je uzrok smrti nepoznat. Tako da ne bih dovodila jedno u vezu sa drugim sve dok ne dođemo do konkretnih informacija, ali kada su inače mladi ljudi u pitanju, nekada oni šalju signale, nekada ne šalju, nekada daju informacije, dele informacije, nekada ne dele. Ali ono što je sa strane stručnjaka nama jako bitno jeste da konstantno pozivamo bilo koga ko ima bilo kakav problem u svom životu, bilo da je to sajber nasilje, depresija, anksioznost, nesigurnost, u krajnjem slučaju i sreća i radost, da to podele sa drugima. Ne moramo isforsirano nekoga da teramo da bude ekstrovertan, ali svakako je jako bitno da imamo komunikaciju. Komunikaciju na nivou pojedinca i komunikaciju na nivou društva. Jako je bitno da razmenjujemo informacije i da potom te informacije pretvaramo u znanje kako bismo mogli kasnije nove generacije da naučimo isto tome. E sad, tu je zanimljivo što su tu žrtve, složit ćete se, i pratioci, ali i osoba koja šalje taj sadržaj svojim pratiocima. I onda je tu taj neki međusobni zavisnički odnos i jedni druge svakako u tom odnosu i povređuju. I sada, da li to zavisi od ličnosti, u ovom slučaju, da li je labilna ličnost osobe kriva, da kažem, za to što će se kasnije uslediti? Mi smo imali momente kada nismo imali online svet i osjećali smo nasilje, bili smo žrtve nasilja. Sve se to samo pretopilo u neki drugačiji vid. I sada je to mnogo transparentnije jer se o tome više govori i dopire do više ljudi. Ranije smo o tome mogli da razgovaramo u parku, u školi, a danas možemo da pričamo o tome i javno. E sada, kada govorimo o žrtvama nasilja, retko ko se nalazi na bilo kojoj društvenoj mreži, a da nije osjetio neku vrstu nasilja. Makar to bila i ekskluzija, odnosno exclusion, kako je to na engleskom, da te neko izbaci iz Viber grupe, iz Instagram DM chata i tako dalje. Tako da i to spada u vrstu sajber nasilja, ali ima nekoliko definicija o kojima možemo da govorimo kada je sajber nasilje u pitanju. Daleko od toga da ako ste javna ličnost, niste bar jednom dobili neku poruku ili neki komentar koji je apsolutno pogrešan i nije dobro nameran. Sa druge strane, kada je velika količina, ono što poslednjih godina možemo da vidimo, kada su se influenceri postali jaki, ne samo kod nas, već i u celom svetu, samim tim njihova popularnost raste, ali i broj pozitivnih i negativnih komentara. Niko od nas ne može da ostane imun ni na jedne ni na druge. Pozitivni komentari nam prijaju, negativni komentari imali 10 godina ili 50 godina u velikoj količini svakako mogu da nas pomere iz te naše sigurnosti, iz te naše uljuljkanosti ukoliko je imamo. E sad, ono što je jako bitno jeste da mlađe osobe, deca, mnogo teže to procesuiraju u smislu. Ako mi neko kaže glupa si, a ja imam 35 godina, ja ću reći haha, nisam glupa, znam ko sam, znam šta sam. Ali ako imaš 7, 8, 10 godina i neko ti kaže glupa si ili glup si, ti ćeš se prvo zapitati. Pa ako ponovi 10 osoba, zapitaćeš si ako si stariji, a kamoli ako si mlađi. E sada mi imamo sad tu i nasilnike i žrtve nasilja. Nekada su ti nasilnici i sami bili žrtve nasilja, a nekada dolazimo do te situacije da ti nasilnici u stvari
Uglavnom su to klinci koji uopšte nisu svesni toga šta pišu i kakve komentare ostavljaju i nisu svesni toga kakve to može posledice kasnije nekome u životu da napravi. Kažete, to je kod mladih. Kako sada mlade zaštititi od toga? Postoje aplikacije koje roditelji koriste gde oni prate, koliko znam, 24 sata, je li tako, šta rade ove njihova deca, pa koliko je to uopšte dobra metoda? Pa ono što je, da, jako je bitno prvo razvijati neki odnos poverenja sa svojim detetom. Da bismo mogli dete da zaštitimo, moramo da znamo u kakvom okruženju živimo. Ako želimo da zaštitimo dete od sajber nasilja, moramo i sami da poznajemo sajber nasilje. Kada kažemo mi, ne mislim samo na mene kao roditelja, mislim na mene i kao člana ovog društva, to jest jednostavno osobe koje živi u ovom društvu, kao sociologa, kao psihologa, kao pedagoga, kao mentora, kao prijatelja, da o tome razgovaramo na različitim nivoima. I u krajnjem slučaju da sami influenceri i poznate ličnosti budu svesni svog uticaja. Zašto kažem prvenstveno influenceri? Jer su oni trenutni uzor deci i deca njih prate. Deca su se dosta otklonila od televizije u tom smislu i mnogo više vremena provode na YouTube-u, na TikToku, na Instagramu i to su njihovi kanali komunikacije, to su mediji koji oni prate i tu imaju čak i dvosmernu komunikaciju sa svojim ljubimcima, favoritima, uzorima i tako dalje. Mi na televiziji imamo uređivačku politiku. Neko će da kaže ovo može da ide u program, ovo ne može da ide u program. Režija će reći jedno, a mi smo na internetu sami uređivači svog programa. Bez obzira na to što, kao što ste rekli, postoje određeni programi, regulative, pravila na društvenim mrežama, uvek sve to može da izmakne kontroli kao i u offline životu, kao i na ulici. Ma koliko mi se trudili da pratimo našu decu kao roditelji, da ih kontrolišemo, da koristimo te aplikacije, prvenstveno treba da se izgradi poverenje i da jedni i drugi imamo znanje o tome šta gledamo u krajnjem slučaju. Da prepoznamo maliciozne komentare, da prepoznamo da li postoji zaista osnove za reagovanje ili ne. Da li ćemo komunicirati prvenstveno sa svojim detetom ili ćemo to dizati na neke više instance, institucije. Sad je to sve pitanje. Da li ćemo sedeti i biti 24 sata špijuni svoje deci? To je nemoguće. Ne, tako je. Pod jedan, nemoguće. Pod dva, mi onda ni toj deci ne dajemo mogućnost da se osamostale, da samostalno razmišljaju, da se izbore za neke stvari. Ali isto tako moramo da ih naučimo šta nije dobro. Kao što ih učimo, nemoj da prelaziš na crveno svetlo, na prometnoj raskrsnici ulicu. Isto tako ćemo im reći, nemoj da pišeš loše komentare, nekoga da psuješ, nekome da ostavljaš pogrešne, loše fotografije, da izbacuješ nekoga iz grupe, iz života i tako dalje. Odnosno, učimo ih lepom vaspitanju kako u offline, tako i u online životu. E sad, opasno je kada oni taj virtualni svet zamene stvarnim. Pa sad, koji je to moment ključni kada oni izgube dodir sa realnošću i prosto uđu u taj svet i ne mogu posle da se povrate? S jedne strane, odvajanje kod mlađih generacija, zašto govorim online i offline, a ne internet i stvarni svet? Jer je online i offline sve više gubi tu granicu među sobom. I granica postoji, ali oni su izjednačeni. Online i offline život je potpuno izjednačen. Mi smo uživali na koncertima Party Breakersa i tamo smo skakali i bili sa prijateljima. Oni isti takav doživljaj, ugođaj, pa i hemijske reakcije u telu imaju kada su u igri Fortnite i pojavi se njihov neki popularni pevač, odnosno pevač koga oni vole. I oni su u svojim skinovima, sa svojom ekipom, na tom nekom koncertu, imaju isti doživljaj toga kao mi koji smo, na primjer, negde na Kalemegdanu ili na Ušću. Hoću reći da nema u tom smislu razlike stvarnog i nestvarnog života. Oni imaju podjednaku komunikaciju, oni se druže i online i offline. Samo je tu pitanje gde je tu mera u jednom ili u drugom. Da, mnogo je zdravije izaći i igrati se loptom, ali opet, s druge strane, interesantno je i da naučiš da montiraš nešto ili da odigraš neku video igru ili da četuješ sa svojim drugarima. I u krajnjem slučaju mi imamo taj online život, smo upoznali se s njim i kroz školstvo poslednjih godinu i po dana, dve, zbog korone.
Tako da nam se i škola u jednom trenutku i svo to opet druženje je preselilo na internet i u krajnjem slučaju na te društvene mreže i platforme. I onda je ta razlika nije velika. Možemo da dođemo do nekog trenutka u zavisnosti od interneta, od upotrebe mobilnih uređaja, ali ni sami psiholozi nisu došli do tog momenta to i tih definicija. Škole su zakazale prilično i pre online nastave, kada je reč o edukaciji u tom smeru. Mi bismo morali svakodnevno da pričamo kroz škole i školovanje sa decom upravo o tome. Da li će to raditi razredne starešine koji će pre toga biti edukovani? Da li će to raditi učitelji i nastavnici? Da li će se to raditi na časovima informatike? Ali taj moment mora da postoji. Mora da postoji moment komunikacije na tom nekom novom nivou, ali to više nije ni nov nivo. Taj internet, te društvene mreže, to su odavno prestale da budu budućnost, već su uveliko sadašnjost. Iz tog razloga mi konstantno moramo da pričamo o tome. Jer to je isto stvaran život. Pa da, kao što je bila kampanja recimo za AIDS. Kad sam ja išla u školu, to je tad bilo što više da se priča o tome, da se edukuje u tom smeru, jer ovo isto postaje opasnost kao recimo i neka zarazna bolest. Mislim, ne vidim razliku u tom delu. Govorili smo da ovo utiče dosta na mlade, ali evo vratit ću se malo i na one starije. Pričali smo prije emisije, ja sam pre 10 godina imala slučaj takvog vida nasilja gde mi je osoba anonimna slala poruke i blok je bio jedina opcija, ali on je otvarao nove i nove profile. Dakle, da li je blok dovoljna opcija u ovom trenutku kada nemamo zakonsko rešenje? Time se bavi u stvari odeljenje za visokotehnološki kriminal kod nas, je li tako? Ali to nije u ovom trenutku dovoljno, znači to treba zakonski ispraviti. Pa evo, koji su vaši predlozi u tom smeru i da kažem kako se zaštititi od toga? Ja uvek kažem block, mute, delete, ignore, to je jedna, to su neke od opcija. Ali vi imate nekoga koji je konzistentan, kao što ste i sami rekli, uporan. I ne morate da budete ni mladi, ni ti stari, odnosno takve osobe ne biraju godine, često se ne bira ni pol. U tom smislu mi imamo, na primjer, taj kontinuitet nasilja, ali sada smo kroz društvene mreže mnogo dostupniji. Ranije to nasilje mogao je neko da vas prati, neko da vas zove na fiksni telefon, kasnije na mobilni, pa da vam šalje SMS-e. Sada smo mi, dokle god imamo uključen internet, uključen telefon, dokle god smo na tim mrežama, mi smo otvoreni za bilo kakvu vrstu komunikacije, pozitivnu ili negativnu. Ranije to ostajala ta neka svađa u parku, ostala je svađa na ulici, ostalo je uznemiravanje putem telefona, a sada to može da bude na najrazličitijim mogućim platformama. Postalo je mnogo dostupnije i mnogo transparentno, to jest transparentnije. E sada tu bi trebalo, ono što bi trebalo da uradimo, neke od koraka jesu da mi te pojmove koji već postoje kao cyber nasilje, odnosno nasilje na internetu, da definišemo na srpskom jeziku i da ih uvrstimo, jednostavno da ih uvrstimo u zakon kao, i da bude prepoznato kao nasilje na internetu taksativno, jer kad mi definišemo koje su sve nasilje na internetu, onda ćemo se protiv toga mnogo lakše boriti. Mi smo u posljednje vreme imali slučaj koji sam nazvala nekrobuling, nasilje nad osobom koja više nije među živima. To sam također htjela da spitam i to jeste što je opet dodatni nivo pomeranja granici nasilja. Ono što je interesantno jeste da kada vidite te komentare, vidite da su to uglavnom deca. Prošetate malo po profilima, po avatarima, fotografijama, vidite da su to deca. Da li to liči bukvalno na čerečenje, na komadanje žrtve nakon ove smrti? Oni vrlo često nisu ni svesni toga šta su uradili. Pa na kraju dobijam komentare, šalila sam se, šalio sam se. Ali oni čak i ne obrišu komentar, što je interesantno. Ne vrate se da... I onda se vraćamo opet korak unazad. Hajde da ih edukujemo, hajde da im objasnimo, hajde da kažemo šta je nasilje, šta je nasilje na internetu, šta je lepo ponašanje, šta je etika, šta je estetika, šta je elokvencija, šta je empatija u krajnjem slučaju koju kao da smo potpuno zaboravili. I onda da se vratimo korak unazad i da pričamo upravo o svim ovim pomenutim stvarima, da onda sutradan to istoj deci ili njihove deci ne bi palo na pamet da pišu komentar za koji misle da je duhovit, ali na taj komentar se niko nije nasmio. Ili se pak nasmio neko ko zaista ne poznaje sve ovo, a to je, bilo bi dobro zaista da se to zadrži samo na deci koja su tek krenula da se razvijaju, koja tek probijaju svoje korake ka budućnosti, ka zrelosti
I onda se vraćamo opet korak unazad, da to je ko su njima uzori u kući, a onda i ko su njima uzori online. Pošto, kao što rekoh, televiziju slabo gledaju. Odnosno, iz kakvog backgrounda, iz kakve osnove oni potiču i šta njima predstavlja ono što je dobro, a šta je loše. Možda su oni navikli na psovke u svojoj okolini, pa im ta psovka onda nije uopšte strana ni na internetu. I onda takav sadržaj ne smatraju lošim. A onda se postavlja pitanje koje granice mi sve treba da pomerimo ili da spustimo da bismo došli do tog nekog momenta da neke stvari zaista nisu prihvatljive. Ako sad pretpostavimo da postoji ta aplikacija putem koje roditelji prate svoju decu i neko od njih, od svih ovih koji su pisali te komentare nakon ove smrti youtuberke, neko je morao videti, ali znači niko nije reagovao. Mislim, većina, čast izuzetcima pretpostavljam, neko jeste. Korak bi bio da roditelj uzme i pogleda šta njihovo dete radi na internetu. Da slučajno njihovo dete nije napisalo neki takav komentar. Odnosno, to mogu da vide... Pa još i gore, ako su videli, a nisu odreagovali. To je tek problematično. Onda ulazimo u novi problem. Tako je, tako je. Opet ću da se vratim na zakon. Šta bi po vama trebalo da bude izmenjeno? Koje stvari bi trebalo da budu dodate kada je reč o uređenju te oblasti sajber nasilja? Šta to Srbiji fali i koliko bi to po vama dalo rezultate? I da li postoji volja uopšte da se to desi? Da li imate neka saznanja? Postoji. Ja se godinama bavim ovom temom i ono što u poslednje vreme ponavljam često, to jest gostujem i gostovala sam samo kada se desi neke negativne stvari. I to je bilo sporadično. A poslednjih godinu dana ne skidam se sa medija. Odnosno, konstantno sam ili na radiju, ili na televiziji, ili u novinama, što znači da se nama loše stvari dešavaju stalno. Bilo da je to Srbija, Bosna, Hrvatska, odnosno u celom regionu mi prepoznajemo taj problem. Jedan od koraka koje je, na primjer, Nemačka napravila jeste da je okupila influencere, youtubere i napravili su jedan potpuno novi kanal koji je plasirao kvalitetan sadržaj i otklonio mlade sa svojim najpopularnijim ljudima sa te scene, mladima sa te scene, i plasirao kvalitetan i dalje zabavan sadržaj, ali bez psovki, bez malicioznosti, bez šovinizma i tako dalje. S druge strane, imamo dobar primjer u Australiji i ono što je interesantno jeste što i mi možemo da napravimo jeste neko regulatorno telo koje će uzeti to jest tim koji će se u ime države baviti nasiljem na internetu, sastavljeno od sastavljeno od pravnika, od policije, od psihologa, od sociologa i da mladima pružimo platforme putem kojih će moći da prijavljuju to nasilje, da komuniciraju sa državnim organom, telom, i da kasnije i ta država u ime tih pojedinaca komunicira sa kompanijama čije su platforme. Šta to znači? Ako je neko prijavio nekvalitetan sadržaj na YouTube-u, neprimeren, ne, izvinjavam se, ne nekvalitetan, nego neprimeren sadržaj na YouTube-u, država ima svoje telo koje će u ime države da prijavi sadržaj na YouTube-u, TikTok-u, i kada se nešto radi u ime države, ipak ima mnogo veću snagu nego kada se radi samo u ime pojedinca. A ovako nastupamo kao jedan tim, i pojedinac i društvo. I samim tim onda imamo i moment gde možemo na bolji način da pristupimo tome i da se borimo protiv toga. S druge strane, ono što prvo moramo jeste da definišemo koji su sve to pojmovi i šta sve spada u sajber nasilje, pa onda da vidimo da li je to prekršaj, da li je to krivično delo, i tako dalje, i tako dalje. Odnosno, trebalo bi da se uključi nekoliko organa, ministarstava koje bi mogli onda da naprave ceo taj razvojni proces, jer nigde mi nismo zakasnili sa tim, niti negde žurimo, moramo dobro o tome da razmislimo, ali da već krenemo da delamo, jer iz godinu u godinu to su projekti, projekti ministarstava, ali su projekti koji su određenog veka trajanja. Nama treba nešto što će biti konzistentno i konstantno, da forsiramo dobar sadržaj, da taj loš sadržaj nekako ode u zapećak. Odnosno da nikome više taj loš sadržaj ne bude simpatičan. Jer u jednom momentu imali smo jako kvalitetan sadržaj. Imali smo Jasenštan je bio novi Branko Kockica za mlađe generacije. A onda smo došli do nekih pomeranja granica zarad određene popularnosti, pa smo imali jednu psovku, drugu, 25-u, i onda su se te granice samo pomerale
Iz psovke je došlo do najrazličitijih mogućih svađa, rasprava, malicioznih komentara. Kažem, ne samo na teritoriji Srbije, već cijela ex-ju. To je postalo jednostavno princip i manir. Srbija, Bosna, Hrvatska. To je postao trend. Kao da su svi počeli da žive neki reality, jer su videli da te granice povećavaju broj pratilaca, pa samim tim onda i njihova popularnost raste. I onda dolazimo do trenutka da mi više ne znamo gde je granica. I kada ćemo se zaustaviti i reći dosta je bilo, ovaj sadržaj nije kvalitetan, ovaj sadržaj nije primjeren, ali to treba da uradi i sam pojedinac, odnosno sam influencer, i s druge strane da to uradi i roditelj, ali da to uradi i određena institucija i da kažemo dosta i stop lošem sadržaju. Ako se prebacuje sva odgovornost na roditelja ili ako se sva odgovornost prebacuje na influencera ili ako se sva odgovornost prebacuje na obrazovni sistem, mi smo tu negde debelo pogrešili. Jer onda ne funkcionišemo kao zajednica i ne funkcionišemo kao država i društvo, nego kao razulareni pojedinci. A da li bi po vama trebalo i osobe koje se bave ovim poslom, dakle youtuber, influencer ili već kako se zovu, da prođu neku vrstu psihotesta pre nego što pristupe tom poslu? Jer bi to možda isto zaštitilo, možda ne može svako da se bavi time bez obzira što je neko elokventan i zanimljiv. To su slobodne platforme. Mi ne možemo tu zabraniti nikome da se na toj platformi pojavi i postane popularan. Tako je, to je postao, jeste postao biznis. Vrlo često mnogi influenceri kreću u te vode kao jako mladi, nesvesni toga što rade, kao maloletni, kao neiskusni, kao životno neiskusni. Ali postaje prilično opasno, zbog toga kažem, možda i to treba negde urediti. Tako je, tako je. Sad, ono što, kako možemo da uredimo jeste, u krajnjem slučaju, da i njih edukujemo. I opet da forsiramo to znanje, obrazovanje, da prođu kroz neke obuke. Mi imamo platforme YouTube, Facebook, Instagram koji imaju svoje regulative, ali iz nekog razloga taj sadržaj negativan se i dalje tamo nalazi. Mi možemo kao pojedinci da blokiramo influenceri, da blokiramo loše reči, komentare, ljude i tako dalje. Ali poenta je u tome ne samo da blokiramo to, već i da taj procenat generalno bude manji. Kako se boriti protiv toga? Smatram da se protiv toga možemo boriti putem znanja, obrazovanja, kvalitetnih informacija, dobrog sadržaja, dobrog video i online sadržaja, koji će jednostavno u jednom trenutku da preplavi taj nekvalitetan sadržaj, odnosno da nama kao društvu, kao klincima, kao mladima, da taj sadržaj bude zabavan u smislu branka kockice, a ne u smislu reality showa ili da bude zabavan kao što je bio Jasterštajn, a ne u smislu zabavan hajde sada da se svađamo, da psujemo, da se bijemo, jer nam to podiže rič, to nam podiže impresije, to nam skuplja sponzore i broj pregleda. To je velika odgovornost i medija, moramo i to da pomenemo. Videli smo i na ovom primjeru neke medije kako su se ponašali prema porodici žrtve, na primjer, nisu štedili u ovom trenutku, stvarno su bili jezivi oni naslovi. Mediji su se prvenstveno u prvom trenutku našli, jer i Instagram je mediji, objavljena je bila ta vest, a onda su mediji dobili pogrešne inpute u smislu budite nežni prema žrtvi koja je pretrpela nasilje. Podsvesno ili svesno, aludirajući možda na takav neki sled događaja koji je možda doveo do toga ili nije doveo. A mediji požure da budu prvi u objavljivanju određene vesti, gde obdukcija, na primjer, u ovom slučaju nije bila ni obavljena. Sa druge strane, tu moraju da budu odgovorni i pojedinci, ali, kažem, i mediji koji traže u tom trenutku neki senzacionalizam. Tako da, svi podjednako su odgovorni u toj komunikaciji. I pojedinac, i mediji, jer i svaki pojedinac ili svaki influencer i sve što objavite, vi ste mediji. Vi ako imate Instagram koji je otvoren, imate jednog pratilaca, 2 ili 52 miliona, vi ste mediji. Vaša poruka do nekoga stiže. Sad je pitanje kakvu poruku vi hoćete da pošaljete i kakvu poruku ste sposobni uopšte da pošaljete. A oni dosta isto mogu da urade na edukaciji. Nekada su mediji služili za to kad pomenemo Branka Kockicu i takve emisije edukativnog karaktera koje smo gledali mi kad smo bili deca. Toga više, nažalost, nema.
Dakle, mislim da je tu i njihova uloga presudna. Mi smo imali pre par dana opet slučaj jednog youtubera, ne znam da li je to Novi Sad, ako se ne varam, gde je to bilo isto neke pretnje da će nešto da uradi sa sobom. To je jako interesantno da se to dešava posle 3 dana. Ali da, to se konstantno... Ali dobija medijsku pažnju ponovo. Na pogrešan način. Tako je. I to se ne dešava samo kod nas. Evo ga primjer iz Amerike od prošle nedelje, gde su na TikToku pojavio se niz TikTokova gde su objavili da će da napadnu određene škole u USA, u Americi. I škole su se pitale zbog ogromne količine tih TikTokova da li da zatvore svoje škole u petak prošle sedmice iz straha da se toj deci nešto ne desi, da ih neko ne ubije, da li uopšte deca da ide u školu. Na kraju je bio hoaks, odnosno bila je lažna vest, ali se neverovatnom brzinom proširila. Jer to je masa koju ne možete da kontrolišete. To je jedan print screen, jedna objava i sad vi na nivou obrazovnog sistema i škole se pitate šta sada da radimo. Ako zatvorimo škole, zašto smo zatvorili škole? Zbog TikTokova? Ako ne zatvorimo, a sutra se nešto desi, zašto ih nismo zatvorili? Tu su sad jako teško odrediti taj neki nivo gde biti mudar i pametan. A mi malo imamo nekog dete koje je napastovano, neko dete koje je cyberbullyingovano, odnosno to su najrazličitiji nivoi nasilja. I opet je pitanje koliko ćemo mi da zaštitimo te neke osobe i kao mediji, i kao ustanove, i kao pojedinci. Jedno vreme su oni slučaje pedofilije bili učestali i deca koje nisu smela da prijave svojim roditeljima. Dakle, tu je ipak porodica najodgovornija kada je reč o sticanju poverenja. Pa šta biste vi za kraj preporučili roditeljima čija deca tek ulaze u taj svet, da kažem, društvenih mreža, kako da ih zaštite i kako da primete da se nešto sa njima dešava? Prvi korak je da roditelji se nauče sami šta koja mreža predstavlja. Da se edukuju kada je u pitanju nasilje, pa onda i nasilje na internetu. Da umeju to da prepoznaju, da umeju da prepoznaju promjene raspoloženja kod svoje dece. To je može da bude nedostatak sna, nedostatak apetita, anksioznost, depresija, tuga, preterano smejanje, preterano ćutanje, preterano druženje sa nekim ljudima ili pak povlačenje u sebe, zatvaranje u sobu, nekomunikacija, diskomunikacija. Jer na to obraćate pažnju i kada ima nasilja na internetu ili ga nema uopšte. Obraćate pažnju na svoje dete. Ali da bi roditelji u ovom svetu, online svetu, mogli da zaštite svoje dete, moraju oni sami da budu potkovani i edukovani da bi znali kako dalje da usmere svoje dete. S druge strane, mora da se razvije poverenje između roditelja i dece. Ako dete ne želi da priča sa roditeljem, uvek savjetujem da razgovaraju i roditelji da kažu, ako nećeš da kažeš meni, možeš da kažeš svom najboljem drugu, možeš da kažeš tetki, teči, ujaku, ujini, stricu. U krajnjem slučaju, poveri se svom omiljenom influenceru koji će možda da odreaguje. Mislim, to je sada novi teret na influencera, ali već kada jeste uticajni, onda morate da imate ogromnu odgovornost kada su vaši pratioci u pitanju. I mene zanima je vaše mišljenje, da li je uopšte dobro imati bilo kakvu društvenu mrežu danas? Ja sam više puta bila u iskušenju nešto da gasim, pa se vratim, pa kažem imam prijatelje u inostranstvu, ajde zbog njih, pa ne znam, pa ipak to je ovako jedna prilična zavisnost. Da li je bolje samo to sve ugasiti i prestati? Pa to je kao kada kažem jao što me boli sada ova ruka, ajde da isečem. Sad ću umjesto da popijem brufen, na primjer. Eto, to je na tom nivou. S druge strane, svaka mreža ima taj moment od 13 godina možeš da koristiš društvene mreže. Ispod 13 godina imaš posebne aplikacije u okviru mreže da bi komunicirao sa svojim roditeljem, da bi bio zaštićen i tako dalje. Da li, nama je jedna potpuno siva zona za decu do 13 godina. Oni jako dobro znaju kako da instaliraju mreže, kako da slažu za godine, kako da, i mi imamo gomilu dece koje su na društvenim mrežama ispod 13 godina, a da nemamo tačne statističke podatke uopšte o tome ko su, šta su, jedna mala vojska na nivou celog sveta, ne samo na nivou Srbije. Tako da, ukidanje društvenih mreža je apsolutno pogrešno, samo treba voditi računa od koliko se godina one koriste, da deca budu dovoljno zrela i svesna da bi ih koristila, s razlogom postoji broj godina, neka zrelost, neko iskustvo. I sa druge strane, ukoliko već deca mlađe od 13 godina imaju društvene mreže, onda da one budu u kontrolisanim uslovima i da roditelji ipak vode računa o tome
gde su, šta su i na koji način komuniciraju. I da se konačno zakonski to dovede u red. Tako mislim je. Da će to mnogo me rešiti ovo sve. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Vidimo se naravno ponovo s nekom novom temom. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, hvala što ste bili sa mnom večeras. Vidimo se sledeće nedelje. Prijedno večer.